Hvala ti. Ne, stvarno vidim da je dva posao uspjela. Pa, je drago da tranzicija, je. Tranzicija, mislim da će tek skoro dobiti final. Dinamo boju, Dinamo je uvijek. Da li ste se ti i Milan dogovorili za styling? Ne, sad ću bilo prije puta, priča da je slična. Slična priča. Da. E sad, ovo je kao neka osmi put da se ovako nešto dešava. Sad ono sliče pitanje, da li svaki put imaš istu tremu kao da je prvi put? Ja, draga Milice, ja ne znam šta bih ti rekao, mi smo računali da je ovo apsolutno 16 reality koji je ovo. Idemo iz ruke. E, također želim da... To je naš kolega Bora Sarkana. Bora Bužu Dimitri Kenović. E, znamo, znamo. Pa jeste. Parme, ali bit će tu zanimljivosti koji će da također Šakire i Kudi pripoji za televiziju, za TV ekrane još više. Još više. Da. Ništa, Milane, vidim da si u kuži, ostavljam te, vidit ćemo se još u toko noći. Poza za Red Televiziju, Red Portal, čitajte, molim vas, Red Televizija, poza. Hvala, Milanče.
Zanima me šta se promenilo u tom životu za eto ovaj kratak period od kad si postala zvanična pobednica? Pa iskreno, ništa, sam dobar što sam selila ovde, živim zvanično već mesec dana i to je nešto što se, mislim, najveća promena u životu. Evo, možda vidite kako ovo sve izgleda danas. Sve je spremno za ovaj spektakl, dragi naši gledalci. Tu je i Ognjen, tu je i koleginica Ana. Evo je, vidite kako se ona sprema. Sve se spremaju. Dušicu. Evo nam je Dušica se spremila. Čekaj, nemojte sada.